Hello guys, welcome back to my channel. Here is fuck you, come here. Don't know. Okay, welcome to my new episode. I'm Jagodina's Balkan. Da, pošto sam Balkan, onda govorim engleski, u stvari trebam srpski. Ja, sad, zakočilo mi malo. Samo se čuje naš glas. Na srpskom. Ok, a da vodi? Yes. Zašto ne slušaš? This is Rena Rouge. Ne. Da. Ovo je Trixie. A zašto ne učeš francuski ko voliš? No. Ok. No, fuck. Imam koliko hoću ovih. Ok. Lijepi autobusi. What is this? Guvamare? Da. Skupiš guvamare? Oh, fuck. No. Tu Eiffel. To. Da, tu Eiffel. Uništi. A ti ne stigneš do Eiffela? Kako nije uništio? Ovako je prestalo delovanje. Da. Trebam 400. Pa 15 minuta. Oh. A zašto ne normalno pa se YouTube? Pa ne može, ima neki bug. I znaš da YouTube buguje, tako da. Da. Hello darkness, my old friend. Koliko imaš? 10. Fuck. Katarina je srećnik, ona je, se zove Puffy Star, ne. Što ti ne staviš ime Puffy Star? Ne, on ima, mislim, 800. Da, oko 1000. Prešao je 800, bre. Da. Ali ono snima neke igrice tako koje svi vole. Ti da snimaš kao Minecraft i to verovatno bi imao preko 200 suba. Više. Ne, ne ide to s Minecraftom. GTA. Snimat ću po OBG. Sanke? Još Nemanja mi pričao u trećem kako je otvorio kanal i kako priča kao snimat na Naruto nekog. Kao GTA i sve to i kaže naravno ja sam lagao. Strašno. A stani, ali imaš samo Srbine koje su Srbi, svi su to Srbi koji me prati. Sad ću da vidim šta dobijem. Pa da, pa ona ima engleski kanal. Ona priča na engleskom. Napraviš na engleskom i vodi sve 100%. Inače, Princess of Fragnes. Meni je sve ovo gotovo, tek sam na 25. Čekaj, treba Escape of Stormy Weather. Ok. Ovo je Stormy Weather. Ok, a stani, sad mi pita biologiju ljudi. Strašno. Si učio? Daj Bože da me ne pitaju, mislim što učio. Možda ne. A sad ona ti juri? Da, treba da Ti gledaš Ladybug? Da, ja čekam novu epizodu. Stani, kad će nova snimati? Pa treba upravo da se završi druga. Treba da izađu ponedeljak nova epizoda. Na koliko dana izađe? Ne znam, meni rekao Vasilija treba da izađu ponedeljak epizoda. Ali najbolje je da ne znaš za to pa imaš da gledaš dok hoćeš kad saznaš. A da, mnogo dobro druga sezona, pojavljuje se Alija, onda se pojavljuje Ino, Chloe, to je Queen Bee, Rena Rouge, Kappa se, kada se tako zove, izvinite, sam pogrešila.
Da, inače snimam u školi. Da. I sad će da nam se završi za 5 minuta odmah. To su tako da. ženskosti igrice. Da, ženskosti. Pa šta Ladybug, ima i muških likova. Cat Noir. Dobro sam. Brate. Možda da završimo ovaj epizod, samo da završimo ovaj live. A što ti igra se na tom kanalu? Pa ja sam sad bio napisao da ću da radim challenge kao Kako se zoveš? Jagodin iz Balka. Da ću da radim challenge, vidjet ću po UBG da sam fon, tako da. Da preko koliko si stvari? Pa pre godinu dana. A i presimo onaj kanal. Da, Cybersa. To je isti kanal. A koliko si tu sad? Pa 10. To je isti kanal, nego samo sam promenio ime. Zašto se zoveš Jedinci Matro. Slušaj, stvarno je glupo. Sada si zove na Instagramu Sara Fudbaler. Da. Stvarno je glupo to što se zove Sara Fudbaler. Mislim, ajde neko voli. Da, na primjer Sara 364. Tako je. Sara Fudbaler. Zato nedelja kad dođemo da pričamo da je sad na Instagramu popularno ime, pa kao donje crti i ovo, ali mnogo mi je Da, žao. zapratite me na Instagramu. Ja obožavam Saru. Lenastić. A ste zapratila Saru? Da. Na kanalu? Jump over Na 20. kanalu? Na... Da, Jump Sara je over naša drugarica 20 koja je stvarno obstacles. leru koju mi je mnogo volimo. Da. Mislim, volimo je kao drugaricu. Da. Čekaj. To je bilo to za ovaj epizod. Nas da vam sviđa, ako jeste, bacite like, subscribe, komentarišite video i pišite šta mogu još da snimam za YouTube. Sunce, imaš nešto još da kažeš? Luka je trenutno u školi najpopularniji dečak, tako da zapratite njegov kanal. Ćao. Instagram, Lenastić. Izbacam kosik. Just kidding. Zapratite ga odmah. To jest, Deb.